Šta je to nova ekonomska diplomatija? Kao i zbog čega je neophodno u savremenoj spoljnoj politici i ekonomiji? Novopazarskim privrednicima, studentima, predstavnicima lokalne samouprave i nevladinog sektora pokušala je da objasni Mirjana Prljević, autor projekta Nova ekonomska diplomatija, mogućnosti i izazovi i međunarodni generalni sekretar Asocijacije nevladinih organizacija Jugoistočne Evrope CIVIS. Danas je nemoguće strateški pozicionirati zemlju nemajući prave ekonomske diplomate. Činjenica da treba da tu postoji privredne komore, činjenica da tu treba da ima jedan sistem koji je jako dobro osmišljen, lokalna zajednica mora dobro da radi, sama država mora da ima osmišljenu strategiju i samim tim svi moramo da budemo u tom integralnom sistemu, a ne samo ekonomski savjetnik koji je u stvari samo jedan karika u lancu, oni svi koji treba da dovedu do uspešnog dovođenja kako stranog kapitala, tako i naših ljudi u dijaspori, a istovremeno i da se podiže nivo ekonomskog razvoja na lokalu. Današnja promocija podstakla je studente ekonomije Državnog univerziteta, ali i sve ostale prisutne, da postave pitanje jednom od najvećih ekonomskih eksperata kod nas, ali i u svetu. Jedno od njih bilo je i zašto bi trebalo investirati u Novi Pazar, ali i koji su razlozi protiv. Zašto bih došla? To je zato što imate iskustvo, imate neku priču bar ste pozicionirani tako u našoj svesti, da imate jaki kapacitet i sam Novi Pazar u tekstilnoj industriji. Znači, to je nešto prvo što mi zaista imamo percepciju. To je ono što bi rekla, ako bi dovodili firme, mislim da bi bilo najbolje dovesti tamo da imate radnu snagu koja će se zaposliti i da imamo više efekata, da kažem, pozitivno. A zašto ne bih? Zato što, ne znam zašto ne bih. Eto, to je poenta. Znači, mislim da jako puno ima magle, ako mogu tako da kažem, kada su jasna opredeljenja za i protiv kada je zemlja u pitanju. Jedan od učesnika današnjeg skupa bio je i prvi sekretar ambasade Azerbejdžana u Srbiji, Djavanšir Madžidov, koji je govorio o razvoju bilateralnih odnosa između Srbije i svoje zemlje i o tome u kojem pravcu oni idu. Da je današnji skup bio značajan, govori podatak da je prekoračen termin promocije, što su privrednici, ali i ostali prisutni, čini se, na pravi način iskoristili. Kao što ste čuli da su učesnici bili živo zainteresovani za rešavanje trenutnih problema koje imamo u našoj ekonomiji, novopazarskoj i sandžačkoj, i kao što vidite da su ovi koji su organizovali, znači predstavnici CIVIS-a, na jednom visokom nivou što se tiče obrazovanja, spoznaje naše problematike i što je jako bitno, imali smo predstavnika azerbejdžanske vlade, odnosno njihovog predstavnika za ekonomiju, i videli ste da smo mi njima jako interesantno područje i da smo mi neko o kome, kao što ste čuli, rekli su da se govori na najvišim nivoima na evropskom nivou. Prva promocija publikacije Nova ekonomska diplomatija, mogućnosti i izazovi sadrži 15 tekstova ekonomskih diplomata Srbije u svetu, a osim Novog Pazara biće održane i u Nišu, Kragujevcu, Novom Sadu i Beogradu. Predstavljanje pomenute publikacije podržali su Švajcarska agencija za razvoj i saradnju, Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja, Švajcarska fondacija za mir i rešavanje krize i ambasada Azerbejdžana u Srbiji.